Poznato je, gospodine Božiću, da za vašu školu, pored ostalih škola u gradu, redovno iz godine u godinu vlada interesovanje, pogotovo imajući u vidu i to da se polako i privreda budi, a da vaša škola neguje kadar koji jako brzo dolazi kasnije do zapošljenja. Verujem da je u onom smislu organizacionom školska godina počela na vreme, a kakva je situacija sa popunjenošću odeljenja, učionice i tako? Pa, popunjenost je, da kažem, 100%, jer prosek na nivou škole jeste 28,5 učenika u odeljenju, s tim što moram da vam kažem da imamo ogledno odeljenja gde su po 24, nije ni predviđeno drugačije. Učenike u prvi razred smo još u toku jula meseca upisali u prvom upisnom roku, analizirali smo posle taj upis, kod svih obrazovnih profila je veći broj želja nego što je imalo mesta i mogli smo samo da konstatujemo sa žaljenjem da je negde oko 65 učenika sa prvim željama prema našoj školi nije moglo da ispuni te sve želje. U drugim su školama. Tačno je da nam se privreda budi, mi to vidimo i u saradnji sa privrednicima i hvala im, pomognu kad god mogu, bilo da su to velike firme ili male. Evo i sada upravo imamo ugovor o sponzorstvu od nekoliko firmi kod nabavke opreme, a nekoliko firmi je čak iskazalo ovoga puta interesovanje za u narednim godinama da za pojedine obrazne profile bi želeli da potpišu, da stipendiraju i da zajednički školujemo učenike za njihov budući rad. Tu se radi o nekim firmama iz Pirota, ali su bili i gosti ovde u školi u toku leta, jedna firma iz Slovenije koja planira da otvara svoju fabriku u našoj pirotskoj zoni. Tako da i oni su se najavili da će negde oktobra ponovo doći, da se obrate deci i roditeljima. Da li ćemo to sve uspeti da ugovorimo za sledeću godinu ili ne, ne znam, ali mi u ovoj školi, ja bar sam dovoljno star pa se sećam tih vremena i bio sam i razredni starešina, kada učenike, kad je bila u strahovitom razvoju privreda, pa praktično nisu učenici se posle one završne prakse i polaganja završnog ispita, veliki deo je obavljano u firmama, a ne u školi kod završnog ispita, nisu se ni vraćali u školu. Čak smo i diplome morali da im šaljemo u tu firmu, jer i firme nisu pustale da gube, već da rade. Dakle, mi znamo šta je to dualno obrazovanje, imamo iskustva s tim, ali sve ove najave tek treba da vidimo firme da li će ozbiljno iza toga stati ili ne. Sadašnji obrazovni profili su takvi da praktično, osim pojedinačnih slučajeva, znači ne celo odelenje, kako mi razmišljamo, ali pojedinačni slučajevi već u trećem i četvrtom razredu mogu u određenim profilima, kao što je to delimično sad radimo kod elektrotehničara za elektroniku na vozilima, gde desetak učenika je uvek negde na praksi u privredi, mada to nije baš dovoljno dva dana. I ima šanse da i kod tehničara za kompjutersko upravljanje uskoro bude to sprovedeno. Ali da kažem, to je nešto što je delimično. Znači, to nije ono pravo dualno obrazovanje, ali određeni deo u firmama provode. Pa vidjet ćemo šta će biti do godine. Koliko učenika imate sada u školi? Trenutno je 693 u 24 odeljenja, 3 područje rada, elektrotehnika, tu imamo 3 odeljenja, informacijne tehnologije, to je ogledno odeljenje i dalje, tehničare mehatronike i elektrotehničare za elektroniku na vozilima, s tim što je tehničar mehatronike, da kažem, zajedničko odeljenje za mašinstvo i za elektrotehniku, je spada i tu i tu, kod mašinstva tehničar za kompjutersko upravljanje i kod saobraćaja tehničar drumskog saobraćaja i vozače motornih vozila. Vi ste malo pre spomenuli i organizaciju, mi smo se pribojavali malo u početku da ćemo imati problem kod organizacije, ali to će sigurno nastupiti u toku. Zbog investicije, to sam želeo vas pitati. Da, zbog investicija, u toku leta je završen tender, u stvari tender je završen ranije, Ministarstvo prosvete, program modernizacije škola, izvođači izabrani, u toku leta su potpisani ugovori, boravili su ovde 10. avgusta, boravit će narednih dana ponovo, radovi su veoma složeni, zahtevni i ne znamo tačno kada će početi ti radovi, da li će to biti sad u toku jeseni ili će deo u jesen, deo u proleće.
Pa ne znam, nadamo se da će izvođač radova biti ozbiljan I da ćemo zajednički dinamiku nečega uraditi, jer ako se čitav onaj objekat blokira, da bi se to završilo, praktično nekoliko meseci učenici neće imati gde da izvode laboratorijske vežbe, radioničke vežbe I tako dalje. Nadam se da će sve to biti ozbiljno. Ali o tom potom, kada znamo kada počnu radovi, onda tek možemo da pravimo organizaciju.